Dobrodošli u novi video. Ovo je serijal Kod mame 2, dan drugi. Ostanite sa mnom do kraja videa da vidite šta smo to danas jeli i radili. Pošto smo deca i ja bile same, deca su duže spavala, tako da je za doručak bila samo granola sa mlekom. Pošto nije bilo lepo vreme za kupanje, one su se igrale, dok sam ja ovde pomagala, stavljala sam ovaj lepak i mrežicu, pošto moji renoviraju kupatilo. Pošto sami renoviraju kupatila, imaju redovan posao, onda ne mogu da stignu sve, pa rekao ajde da im pomognem kad me brat već tako lepo zamolio. Pošto dalje niko nije bilo kući, onda sam odlučila da napravim ručak. Napravila sam valjuške sa krompirom i paradajz. Moji baš traže da im ja pravim kad god dođem. A onda je usledio i kupanjac. Posle kupanjca smo užinali i išli smo malo do Lidla i tamo da smo se vratili, bilo je vreme za večeru. Bile su pogačice od krompira.